hiljadu lepih stvari. Da. Darko, prvi utic, može samo od... Darko Miličić, četnik uprkos poreza, prvi utic. Viš to, ova tri govnara najveća, ove dve pičke, tri pičketine od sudija su nas pokrile, eto šta je bilo. Ova pičketina, ove tri govnara, ali misle su neki kurac. Doći ću, bar jebaću i mater u pičku svoj trojici, eto to ću poruću samo. Pičketine sve tri. Jebem li mu ja mamu nabeđenom italijansku pičku, brate. Eto, to ću da kažem samo. Darko, malo se smiri, pak utisci u takmici. Govnar, bre, popušeni kurac, malo je to napišite, brate. Sva trojica, jedan i drugi i treći, bolje kurac kosu. Eto, to ću da kažem. Dobro ste se šibali. Da ste šibali pičke, ti na jedne ne sudi ništa, ustro ste, jebat ću mu kevicu, malo, ja usta, bre. Ako ima čerku i čerku ću da mu kada. Eto. Vraća, bre, veru, viš, borimo se tu, umra sam čovječe. Na infuziju sad, razumiješ, oni vam se pokradu tu ko govna, bre. Eto. Hiljadu lepih stvari.